Pokazna vežba jesen 2015, čija tema je bila angažovanje mobilnog medicinskog tima u uslovima prirodne katastrofe u Srbiji, održana je na Vojno-medicinskoj akademiji i u kasarni Banjica. Komandant vežbe, potpukovnik doktor Dragan Đorđević, istakao je da je cilj vežbe da slušaoci 8. klase škole rezervnih oficira sanitetske službe primene svoja teorijska znanja i veštine koje su stekli u lečenju povređenih i obolelih, kao da i rukovodioci vežbe jesen 2015 vežbaju rukovođenje i komandovanje mobilnim medicinskim timom. Prisustvovali ste vežbi jesen 2015. Koja govori o angažovanju mobilnog medicinskog tima u uslovima prirodne katastrofe zemljotresa negde u Srbiji. Cilj ove vežbe je bio da slušaoci 8. klase škole rezervnih oficira sanitetske službe primene svoja teorijska znanja koje su stekli u realnim uslovima i da sve ta veštine primene direktno u lečenju povređenih i obolelih. Učesnici završne vežbe su uvežbavali kako se pruža zdravstvena podrška povređenim i obolelim i organizuje zbrinjavanje. S obzirom na značaj i ulogu naše vojske i naše vojno zdravstvo i vojno-medicinske akademije, mi ćemo probati da sada na analizi koja sledi neposredno nakon završetka vežbe, da uporedimo sve te situacije, da izvučemo ono što je najvažnije iz tog našeg iskustva i da probamo da se u nekoj realnoj situaciji snađemo što je moguće bolje. Naravno da ćemo iskoristiti iskustvo iz Obrenovca i iz nekih drugih naših vojnih vežbi koje su manjeg ili većeg obima, ali i ovakve vežbe su korisne, pre svega za mlade lekare koji će da na taj način uđu u sistem zbrinjavanja pacijenata kako se to radi u vojnom zdravstvu. Vežbu su pratili predstavnici Ministarstva narodne odbrane Demokratske narodne republike Alžir.